Ton oleta naše. To je orkestrirano protiv Novaka Đokovića. To nije od juče. Jednostavno, 10 godina unazad vidite I sami kako se pre svega navijači u pojedinim delovima sveta odnose prema njemu I njegove kolege. Znači, teško biti broj jedan. Nadam se da će Novak da pobedi u svakom slučaju I sud I naročito na turniru I da nas sve obraduje. Mislim, evidentno je da generalno kroz istoriju svet ima nešto protiv Srba. Nije sad da mi smo nebeski narod ili što već, to je potpuno izmišljotina I glupost, ali evidentno da ne žele da on bude najbolji teniser u istoriji zato što vole druge tenisere kao što su Nadal ili Federer. Mislim, verovatno je to. Ne vidim koji drugi razlog može da bude ako on već ima izuzeće I ako može da učestvuje, a zapravo mu ne dozvoljavaju. Mislim da je očigledno da imaju nešto protiv toga da on učestvuje na Australijan Openu.